Ilija Vranješ jedan je od 11 sugrađana kome je posle gotovo 3 decenije rešeno stambeno pitanje. Ovom 39-godišnjaku i samohranom ocu malog Mateje, zahvaljujući opštini Stara Pazova, ali i Republici Srbiji, pripao je stan namenjen izbegličkim porodicama. Živim na opštini Stara Pazova od samog početka, od samog izbeglištva, od 1995. godine. Ovo je za mene jako bitan trenutak. Nisam uspeo sad cijel ovaj period da izdejstvujem neko stambeno rešenje, ovo je za mene sad najkonkretnije moguće rešenje. Ja sam presrećen, hvala komisarijatu, hvala opštini Stara Pazova. Ugovore i ključeve porodicama su uručili predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović i komesarka u komesarijatu za izbeglice i migracije Republike Srbije Nataša Stanisavljević. Vidimo da tu ima i mladih i starijih, ima i dece, tako da verujemo da posle ovoga će mnogo lakše živeti ovde u Staroj Pazovi i ostaće ovde da žive, što je nama zaista isto tako jako važno. Svakako, kao što sam rekla, svaki dan smo na terenu i radimo ka tome da možemo da svima onima koja je pomoć potrebna je i obezbedimo. Ja koristim priliku da se posebno zahvalim predsedniku opštine Stara Pazova, gospodinu Đorđu Radinoviću, zato što da bismo došli do ovakvih projekata, da bismo došli do konkretne i direktne pomoći ka licima, potrebna nam je ta direktna komunikacija i koordinacija između jedinica lokalnih samouprava i između nas koji smo organi vlade Republike Srbije. E kad postoji ovakva konekcija i veza, tada imamo i ono što je negde najvažnije na terenu prisutnost i tada imamo ono što je najvažnije direktnu pomoć ka ljudima. Koliko država radi na ovom pitanju govori informacija da je pre oko godinu i po dana u Srbiji bilo 9.000 izbegličkih porodica kojima je potrebna pomoć oko rešavanja stambenog pitanja, dok je danas taj broj ispod 8.000. Raduje i informacija da će Komesarijat za izbeglice i migracije u narednom periodu objaviti nove javne pozive koji se tiču pomoći ka ovoj populaciji ljudi.